Skoro 4 decenije u staropazovačkoj opštini posluje firma Miškone Plastik, porodična u pravom smislu te reči, sada pod rukovodstvom Miroslava Radišića Miška. Prvo bih pozdravio sve gledaoce radiotelevizije Stara Pazova, našeg mesta. I hteo bih da vam kažem sledeće. U pravu ste, nalazite se u jednoj porodičnoj firmi, zdravoj, firmi koja traje od... Moj otac je počeo da se bavi metalom, plastikom 82. godine, 1982. godine. I evo, bez malo 40 godina poslovanja, nastavio sam da radim sa ocem pre 16-17 godina. Radimo i dan danas, hvala Bogu. I supruga je tu, majka mi je bila u firmi, radila je dugo isto. Sestra je zaposlena, ona živi u Novom Sadu. Znači, hoću da kažem, svi smo uključeni maksimalno u taj posao i mislim da je to osnov svega, da kad je tu zdravo, da sve drugo nema problema. Iako je mogao da se bavi i drugim delatnostima od kojih se u mnogima novac brže obrne, Miroslav je izabrao proizvodnju. Proizvodnja je jedna mnogo zdrava stvar. Znači, nešto što kreirate, uradite, napravite, pokušate da prodate. Dugačak je to put, ali je zdrav. Zdrav. Ne kažem da trgovina nije u redu i da ljudi koji se bave trgovinom da nije, ali mi smo ovde s ovog podneblja gde je uvek bilo mnogo, mnogo privatnih, da kažem, radnji, danas preduzeća, gde je... Nije slučajno Stara Pazova opština biznisa i sporta. Ja sam i u biznisu i u sportu, zato znam kako to sve funkcioniše. Ali hoću da vam kažem da je to nešto što, mislim na proizvodnju, što je mnogo zdravo i što postoje stalna ulaganja, stalne inovacije, novi artikli, kao u proizvodnji telefona, recimo. Tako vam je i u plastici. Proizvodnji kompjutera. Stalno mora nešto novo da se izbacuje. Ne može jedan proizvod da se prodaje 20 godina. U 3 smene u savremenom objektu radi 50 radnika. Miškone Plastik danas 50 zaposlenih ima. Bavimo se proizvodnjom alata, što je otac i ranije radio. Uglavnom za svoje artikle. Dosta toga što se tiče alata se izvozi po Evropi, po regionu. A što se tiče proizvodnje plastike, koja nam je primarna delatnost, u veliki broj država izvozimo i nadamo se da će se to sve vremenom, kako stvari stoje, povećavati iz godine u godinu. Pored proizvodnje alata, ovde se proizvodi oko 400 plastičnih artikala za kuhinju, kupatilo, baštu, igračaka, a velike količine odlaze na strana tržišta. Pa ja mislim da nekih 55-60% će ove godine otići na strano tržište. Sigurno. Već sada se zna. Jer to su, izvozi se u Francusku, Španiju, Italiju, ne znam, zemlje regiona, Albanija, Bugarska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Hrvatska. Sve te zemlje. Svi oni dolaze u Sloveniju, svi oni dolaze ovde, uzimaju robu, jer u odnosu na Evropu smo dosta jeftiniji. A kvalitet? Pa kvalitet, mogu slobodno da kažem, nekoliko firmi ovde sa ove teritorije da imaju pandam evropskom kvalitetu. Verujte mi, sigurno. Jer idem i po sajmovima i po svetu i vidim šta se radi, šta se... Samim tim... Pošto mi njima svima prodajemo robu, znači ne bih stranac iz Španije ili iz Francuske ili iz Belgije došao ovde da kupuje plastiku u jednu Staru Pazovu kojemu je 3000 km daleko, da tu nema on svoju matematiku ili da nema uvid u taj kvalitet. I vredni su ovde ljudi, pošteni. Neće vas taj proizvođač prevariti nikad. Neće, sigurno. Znači, ovo je jedna zdrava proizvođačka sredina, sigurno.
Koliko je, na primer, godišnji objem proizvodnje, ako želite, u tonama repromaterijala ili proizvodnje? Pa godišnji objem proizvodnje, verujte mi da bilansi se rade sad u martu mesecu za prethodnu godinu, ali hoću da vam kažem da, da je godišnji objem proizvodnje iz godine u godinu se povećava. Sigurno. 10-12%, što je dobro. To je neki zdrav rast. Ne bi ni valjalo da firma poraste sa prometom duplo u odnosu na prethodnu godinu. Znači, nešto neštima. Nemci imaju, recimo, filozofiju da im je 4-5% rasta fantastičan uspeh. Firma posluje na oko 4000 kvadrata sa magacinskim prostorom, a za skladištenje ove robe treba mnogo prostora, a razgovarali smo i o snabdevanju repromaterijalom. Iskreno da vam budem, najviše volim kad kupim nešto u Srbiji što se tiče repromaterijala. Jer ostaje ovde i onda se ova opština, ova zemlja, kreće boljim putem i razvija se. Sve što možemo da kupimo ovde. Uspevate li? Ili morate i da uvozite? Moramo i da uvozimo, dosta. Moramo i da uvozimo dosta. Ali sve što možemo ovde da kupimo, po istoj ceni, čak i malo većoj ceni nego što je inostranstvo, kupit ćemo ovde. Pa bolje da mi rastemo kao država i kao opština, da idemo napred, nego da ne idemo zbog neke sujete ili neke gordosti kod naroda što neće da kupi kod nekog svog ili... Nismo tako ni vaspitani, niti tako razmišljali. Kod laika postoji jedno stanovište da je plastike mnogo na tržištu. Međutim, vaš primer pokazuje da još uvek ima šanse za plasman, s obzirom da i dalje ulažete i u modernizaciju osnovnih sredstava proizvodnog prostora. Da vam kažem, plastike nije mnogo. To je nešto što će uvek da se prodaje. Moje mišljenje. I kad smo imali 1, 2, 3, 5 artikala, uvek smo verovali da će proizvod koji se napravi proći na tržištu. Borili se, ne znam, davali energiju. Želeli smo uvek da bude kako treba. Ne kažem da je uvek bilo kako treba, ali u 95% slučajeva. O unutrašnjim rezervama i smanjenju troškova Radišić kaže. Jako je teško vreme sada za opstajanje firmi. Mnogo teže za početak nekih manjih firmica, kao što je bilo nekad, što je meni otac pričao, 90-ih godina, pa ne znam, otvori se samostalna radnja, pa krenu ljudi da rade, pa 1, 2, 3 i dođu do neke firme. Sad je to jako teško. Ima puno robe iz Kine, iz Indije, iz Evropske unije, da kažem. Nisu ni oni tako skupi kao što su bili i tamo se osjeti ta kriza. Ali što se same racionalizacije troškova tiče, ne sme da bude prazno hoda. Ovde ljudi koji su zaposleni rade po 25-30 godina. Otac ih je zaposlio kad su bili, imali 20 godina, oni sad su babe i dede ljudi. Hoću da vam kažem, svi smo kao jedna porodica. Razumete? Puno njih ima, ne jedan, puno njih. Ali sam trošak, planiran trošak je okej, neplaniran je problem. Neplaniran. Dosta te mašine dolaze u situaciju da se pokvare, da moraju ljudi iz inostranstva da dolaze da bi ih reparirali. Sve to košta. Ali, hvala Bogu, na svemu idemo napred. Eto, nekako, nismo još bili u situaciji da smo pomislili da možda ne idemo napred ili da zatvaramo, ne do Bog ili tako nešto. Tvrdi da se bez oslanjanja na kredite ne može finansirati proizvodnja. To ko vam kaže, to alal mu vera kako to uopšte uspe. Ali uz finansiranje banaka najbolja je opcija kupiti repromaterijal. Jer to je onda nešto što je zdravo. Odatle će se proizvesti roba koja će završiti negde na nekom evropskom, balkanskom tržištu i naplatit će se vremenom. Naplata je najveći problem. Ne i finansiranje. Domaćih kupaca ili stranih? Naplata. I kod domaćih i kod stranih. Sve je teže i teže. Sve je teže i teže, ali sve je veća kriza i sve ima svoje. Ali dobro je, opet vam kažem,
ne treba biti nezadovoljan. Da li radite u jednoj smeni, dve smene, tri smene? Tri smene, da. Imate li možda problema sa obezbeđivanjem kvalitetnih kadrova, majstora? Videli smo na sajtu da raspolažete savremenim mašinama. Imamo. Sad ću vam reći šta je najveći problem. Najveći problem, mislim, ne lično kod mene, čak evo i Skupština opštine je organizovala neke seminare, razgovore sa privrednicima po pitanju zanata u srednjim školama. Malo je majstora, nekadašnji, kao što je bilo majstora, koji ode i radi bravara, alatničara, metalostrugara, metaloglodača. Nema ih. Nema ih. Za CNC mašine da ne pričamo. A to je budućnost. Kako rešavate taj problem? Pa imamo ljude koji su radili ranije, već su godinama. Nema mladih. Ja ne mogu da nađem mog drugara neko koji će da uči to da radi. Nisu ljudi zainteresovani za to. Mnogo im je lakše da kupe ovo od vas za 20 dinara i da odu na neku pijacu ili neki buljak i da prodaju za 40. Da tako dođu danas do nekog. Mislim da ne gleda narod mnogo na duže neko vreme. Gledamo šta će biti danas ili sutra, što nije dobro. Sigurno. Sigurno nije dobro. Ali ja se nadam da će evo i ta akcija što rade, što je bila u sastanak u kući fudbala je bio. Ja, nažalost, nisam bio prisutan, pa nisam mogao da odem. Nisam bio tu. Traži se od školstva da dođe opet do zanata, da imamo zanatlije. Tako jedino može da se ide napred. Jedino ako školarci budu više provodili vreme na ovakvim halama, da uče na mašinama, onda će biti kadrova. Svakom je dozvoljena praksa. Sad, kogod da dođe, ne znam, sa ulice i kaže ja bih da učim da radim na mašinama, izvolite. Znači, pun tretman će da ima ako želi da nauči. Kažite vam, ako nije tajna, koliko zarađuju vaši radnici? Ako nije poslovna tajna, slažemo se, da može biti. Zarade onoliko koliko vrede. Mislim, koliko vrede. Koliko je situacija u državi. Kakva je situacija u državi, tako imaju plate. Neko manje, neko više. To je... Jesu u granicama proseka ili? Jesu. Jesu, rade. Vredni su. Dobri su ljudi. I kad treba duže da se ostane ili, ne znam, da se odrade neke veće količine za inog kupca, tu su svi. Nikad ne mogu da kažem jednu reč za njih. Naš sagovornik također kaže da je firma dobro locirana, da je blizu važnih saobraćajnica aerodroma. Ova lokacija je fenomenalna. Industrijska zona ovdje u Pazovi je super. Baš je urađeno. Blizu nam je aerodrom. Pričam, što se tiče, pitali ste me stranaca, kad oni dolaze, Beograd je blizu, Novi Sad je blizu, dobra je lokacija, autoput jedan, drugi, sve tu. Kakvi su planovi? Šta će biti Miškone Plastik za 5 godina? Ima li uopšte takvih planova? Ima li pa elemenata za takve planove? Pa ima elemenata. Siguran sam u to da ćemo i dalje da radimo na napretku. Ja ne znam da li će moja deca ovdje da se bave. Još su mali, pa ne mogu da tvrdim, ali... Ali ih učite? Učim. Dolaze leti, rade, interesuje ih. Nemaju toliko puno vremena, preko godine idu u školu, bave se sportom, pa ne mogu da stignu, ali... Bitno je da neko ovo nastavi. Kao što sam ja nastavio. Da neko od njih, ja bih voleo da neko od njih to nastavi da radi. To zavisi mnogo od vas, kao što zavisi od vašeg oca. Jest. Otac je mnogo zaslužan za to što sam ja na ovom putu. Eto, to ne, i naravno i majka, ali... Kažem, i supruga, i ja, i... Oni, svi smo tu... Dajemo dobru energiju. Bez dobre energije nema rezultata ni u sportu, u biznisu, u bilo čemu. Ako je loš stav, sve je loš. Ako je loš početni stav, se slažete sa mnom? Ja sam ubeđen u to, ali... Kažite nam nešto konkretno iz vašeg proizvodnog asortimana. Na sajtu ima dosta toga i možda se vidi na vašem internetu. Koji je prilično ažuran. Imamo puno artikala, skoro 400 proizvoda. Puno artikala imamo. Sve ima svoju sezonu.
Od februara do maja je juna sezona cvetnog programa, baštenskog programa, saksije, žardinjere, držači žardinjera, kante za polivanje. Onda nakon toga u letnjem periodu letnje stvari za decu, za... 70% artikala tih ide cele godine. Kad dođe septembar, mesec, oktobar, onda idu ove velike, krupne stvari za klanje, za drva. U prizemlju poslovne zgrade mogu se kupiti njihovi proizvodi, ali se ne planira otvaranje drugih maloprodajnih objekata, jer bi tako bili ugroženi ostali prodavci njihovih proizvoda. Inače, 99% proizvodnje na domaćem tržištu ide preko veleprodaja. Miroslava Radišića pitali smo kakva je bila prošla godina sa stanovišta poslovnih rezultata. Dobra, hvala Bogu. Okej. Okej, naplata je problem. Jedini. Ovo ostalo sve borimo se. Ali ne treba kukati. Treba gledati napred i ne treba gledati da je nešto crno. Treba samo imati dobru energiju, biti u sistemu i rezultat mora da dođe. Sigurno. Šta će biti sa vašom firmom u 2016. Ima li možda tu neki konkretni planova povećanja obima proizvodnje, novog zapošljavanja, tehnološke inovacije? Pa iskreno da vam budem, ja bih voleo da zaposlimo još ljudi. Što se tiče tehnoloških inovacija, jedini smo na ovom delu Balkana koji pravimo plastične proizvode u obliku ratana. Kao ratan. Ratan plastika. I sad sve se radi u tom fazonu, da kažem, da su svi proizvodi prilagođeni tome, jer to je momentalno u Evropi hit, jedini to radimo i to je nešto po čemu smo mnogo prepoznatljivi u 2015. i 16. I sad kad izađe taj ratan, ta ratan plastika, kako je zovu, moramo nešto novo opet. Nešto novo, jer stalno mora se biti u trendu, jest. Jest. I ulaganja su velika, rizici su veliki, da li će taj proizvod da se prodaje, da li neće. Tako da, sve je to okej. Kažite mi, kako ste zadovoljni tretmanom lokalne samouprave, vas kao preduzetnika, kao privrednog društva? Okej, ne mogu reći da kažem. Bilo kakav problem da smo imali ili bilo šta, ljudi su se obratili maksimalno ljubazno, korektno. Bio bi grešan kad bi rekao bilo šta ružno. Ili bilo šta loše. Znači, ne mogu da kažem ništa. Čak su ljudi iz opštine, kad god je bila situacija, neki strani investitori da su dolazili, neko koji je zainteresovan, dolazili su, gledali, upoznavali nas. Ne mogu da kažem ništa. Sve je to dobro. U savremenom biznisu postoji još jedna oblast, a to je društvena odgovornost, kako se to kaže, odnosno pomoć privrednih subjekata ili privrednih društava sredini u kojoj žive. Vi rekao ste malo pre da se dugo bavite sportom, da li se možda neki sportski kolektivi, da tako kažemo, finansijski naslanjaju ili pomažete možda, ili sportiste ili neke druge segmente društvenog života? Pa da vam kažem, što kaže, kad nekom nešto pomogneš, ne treba da pričaš o tome. Bog vidi sve. Znači, treba pomoći. Svi mi treba da pomažemo. Ja kažem, ja sam toliko srećan, pričamo o privredi, što su ljudi iz privrede. Znači, na inicijativu Čika Cvike Krunića, povodom nesreće koja se desila sa poplavama, njegova inicijativa i Radinović Đorđa, predsjednika opštine, je bila da pomognemo svim ugroženim terenima što se tiče poplava. Pazovo za najugroženije, upoznati ste s tim sigurno. Ponosan sam na našu opštinu, na moje kolege, privrednike, jer smo sve to izgurali i uspeli. Kažem opet, Čika Cviko Krunić je taj koji je to sve pokrenuo. Mi smo svi stali iza njega, pomogli i mnogo mi je drago kad odem negde. Čak sam sad bio u Frankfurtu na nekom sastanku i čovjek me pita, jeste vi iz Stare Pazove, jeste vi oni što ste
pomogli onda kad je bilo ono tamo za poplave? Rekao da. Mislim ne ja konkretno, nego mi ovde. Rekao da, kaže on svaka vam čast. Pa meni je srce ovoliko. Jer kažem, nevolja je i treba pomoći ljudima. Treba pomoći sportskim ekipama. Ja igram još odbojku ovde u jedinstvu. Planiramo sad da se vratimo u Superligu. Otac mi je igrao ovde dugo godina. Ćerka mi je igrao ovde. Supruga mi je igrala. Došli smo ovde u Pazovu. Otac je došao zbog sporta ovde. I ostali smo. Dužni smo tome. Znači, da nije bilo tog sporta, mi danas ovde ne bi bili. Ali svako ko može da pomogne, treba da pomogne ljudima. Jer znate kako kažu, daj, daće ti Bog. E, to je deviza gde svi treba da se držimo. Kako objašnjavate činjenicu da nekako teško ide sa oživljavanjem rada udruženja preduzetnika? Nema, ja to nisam zakačio. Evo radim 15-16 godina, ja to nisam zakačio još. Mislim, ne znam, udruženje zanatlija, nekad je, pa nema više toga. Nema zanatlija, izumiru zanati. Nema jednostavno, ali treba da, ja bih voleo kad bi mi svi bili složni. Kad bi zajedno nastupili u Evropi, u svetu. Mnogo moćna ova opština. Proizvodno mnogo moćna. Gde god ljudi da odu i gde god da izlože to što rade, neće se osramotiti nigde, verujte. Nova Pazova, industrijska zona, ovde, da ne kažem, Krnjaševci, ozbiljna proizvodna sredina, verujte mi. 100%. Imate li možda neku poruku mladim ljudima, preduzetnik, sportista, porodičan čovek? Šta biste istakli kao neke najveće vrednosti iz ličnog iskustva koje treba negovati u cilju perspektive i budućnosti ove nacije i na kraju krajeva ove države? Dobro pitanje. Osnov svega je porodica. Znači, vaspitanje i poštenje. Ja se trudim da vaspitam svoju decu kako je mene moj otac i majka vaspitali. Ne kažem da sam zlatan, ne. Trudim se da budem koliko god mogu bolji, da prenesem to zajedno sa svojom suprugom na svoju decu, ali poručio bih klincima, mladima, bavite se sportom. Najbolja stvar na svetu je sport. Nešto što drži ljude, drži drugarstvo, zdravo je za duh, za telo, za... Nauče deca, ljudi i da dobijaju i da gube. Postaje mnogo lakše sve. I hvala Bogu, eto, još se bavim se biznisom. Želim samo da kažem, zahvalio bi se roditeljima što su me doveli na ovaj put. Mogu sam biti neki probisvet, verovatno, da se nisu dovoljno bavili sa mnom. Ali, hvala Bogu, to je tako i voleo bi da i moja deca izađu na pravi put. Jer to je jedino bogatstvo. Kakvi će oni biti ljudi? Ovo sve. Onda nema vrednost. Ako su oni pravi ljudi, ima vrednost. Iako svaki uspešan biznismen na svoj način gradi put, međutim, ne bi bilo loše poslušati i primeniti u praksi ono što smo čuli od našeg sagovornika. Bila je to naša priča Radio Televizije Stara Pazova o uspešnoj firmi Miškone Plastik.